Ako se pitate zašto trenutno snimam samo facu, to je zbog ovog. Uglavnom već par sati sjedim kući i ovo sam nosio na glavi zašto mi je smetalo, zašto mi je kosa upadala u oči. I ovo se desilo. I kako bi ostatak videa prošao, okej, stavit ću ovo na glavu. Verovatno ga se sjećate, verovatno ne, ali... Izgledam kod imam 2 godine. Jako izgledam smešno s ovim ovom buhonom. Nemate pojma kako da ga nisam naučio kažket OMG, pogledajte ovo. U svakom slučaju, da ne pričam više o mojej kosi, pre par sat sam vas pitao na onom community tabu šta bi želio da bude sljedeći video i glasali ste da to bude... čitanje hate komentara, tako je. Tako da ćemo to danas i da radimo. Naravno, svi mi imamo hejteri, normalno je da postoje hejteri i... ja, meni je drago što postoje hejteri, zato što bi onda bilo dosadno, bukvalno bi bilo jako dosadno da nema hejtera. I danas sam odlučio da ceo video posvetim za njih. Ovo možda nisu hejteri, ovo su možda samo neki ljudi koji su tako prosto rekli, ali svejedno, ako su upali u video, žao mi je. I da ne dođe više, želim vam da lajkujte video i zapratite me na Instagramu, uglavnom pozdravom ovom videu dobijaju ovi ovdje ljudi koji su me zapratili, tako da ako vi želite pozdrav, samo me zapratite na Instagramu, imate link dole u opisu. Tako da bez daljeg duženja, sad idemo na video. Ako se piše Ninja, izgovara se Ninja. Onda je Minja Minđa! Ovo nije hate komentar, već je samo pokušaj humora koji je... baš loše prošao. Kafka Minđa bre, kako ti je to ime debilu? VČF vređi bez razloga vrao. Lisica Janko kaže obri se. Ljudi, šta vama smeta? Ja kad gledam nečiji video, nikad ne gledam da li je ta osoba obrijana, zarasla, očišljena. Koga briga, samo gledajte video. Ali pošto već toliko želite, okej, u narednom videu ćete mi vidjeti obrijanog i nadam se da ćete biti srećni. Glup si kao kurac Forte. Ne zovem se Forte. Okej, nisi još navikao na novo ime, nebitno, ali... dobro, to redovno čujem, tako da je sve okej. Molim vas kad me hejtujete, nemojte da govorite više Forte. Makar ono, hejtujte moje ime, samo nemojte da spominjete Forte zato što... više ga nema. Koji si čudak, kakav si nekad bio fin? Šta bi ovo trebalo da znači? Bukvalno je nemoguće da neko ostane isti, prosto ljudi odrastaju, evoluiraju i rade šta god i... prosto razmišljenje im se menja i sve se menja i ne mogu da budem isti ja pre 2 godine... kad... ne mogu! A iskreno mislim da sam bolji ja sad, nego ja pre godinu dana koji bukvalno ništa nisam radio. Ok, prije nego se bacimo na sljedeće pitanje, iz nekog razloga moj silver play button mi krade fokus. I zbog toga ću ga staviti ovdje, bukvalno sve vrijeme fokusira na njega. I samo znaš da si propao, nisam rekao da se šalim, nego da se šajim. Ne znam da li sam se samo ja naježio, zato što... ovo sve što smo imali do sad, sve ove, sve ove rostovi, sve ove hate komentari su imali neki smisao i prosto imali su pointu. Dok je ovo stvarno jako loše i ne znam da li je ovo toliko loše samo meni ili svima vama. Andre mi kaže, al si ružan kao Pacov, daj se malo dotaraj za klip. Ljudi, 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 ljudi. To je moje lice, kako da se doteram, da se obrijem, kako će to... promijeniti stvari, to mi nije jasno. Razmišljao sam da reč brkovi i obruj se stavim na onu listu komentara koji ne mogu da se postave, tj. Koji neće izaći tamo gdje su komentari, zašto me toliko nervira, zašto vas briga sve ovo? Ja shvatim kad ljudi imaju nešto loše da mi kažu i ako vam se ikad desi da nešto želite loše da mi kažete, nemojte da spominjete moje brkove. Mafijano 96 koji bi trebalo da je 96, jer ono ima samo to imenu, nebitno, mi kaže, jesi gadljiv u pičku, ružan li si, ne znam ko normalan može gledati tvoj kanal, izgledaš ki retard. Wow. Ovo je jedna od loših stvari koju sam čuo, ovo me je baš pogodilo. Da se ne dovežem do ono što sam rekao malo pre za hate komentare, pazite na gramatiku. Molim vas, pazite. Bukvalno bi mogao da snimim poseban video kako ispravljam gramatiku hate komentara. I to je zapravo jako dobra ideja. Obri se, nerviraju me tvoji brci. Wow! Tako da vam sad predstavljam zadnji komentar ovog videa koji glasi: budalo, može pozu video super si.
Veliki pozdrav za vas, Anđela i Nađa. I mi se vidimo u narednom videu. Nadam se.